Zvezdan Slavnić razgovarao sa Anđelom Đuričić i saopštio je da raskidaju jer ne može da podnese njeno ponašanje. Ajde da budemo drugovi do kraja, rekao je Zvezdan. Zašto mi ovo radiš? Ja ne mogu ovo, plakala je Anđela. Šta je problem sada, pitao je on. Sve me boli, sve ovo što se dešava. Ostavljaš me bez reči. Ja sam zbunjena, nisam ovo zaslužila, plakala je Anđela. Nemoj ti meni to, ja ne verujem tebi ništa, dodao je Zvezdan. Meni ti nisi jasan, tebi pune glavu protiv mene. Ja ti nisam dala ni jedan povod da mi ne veruješ. A ti meni dao povod da ti ne verujem, a ja tebi povod nisam dala. Ti tražiš da raskineš sa mnom, praviš mi role koster u glavi, plakala je Anđela sve vreme. Ti si mene lagala, preispitujem se, da li da budem sa tobom. Dosta mi je svega, rekao je Zvezdan. Teško je i meni i tebi, dodala je Anđela. Ti ne veruješ ni svom ocu, koji mene veliča, dodala je ona. Nemoj ti meni da si svetica, sve smo videli i osetili. Marš, Skote jedan, dodao je Zvezdan i izašao iz izolacije. Anđela je ostala uplakana. Nakon toga Anđela Đuričić poželila se Marku Janjuševiću Janjušu da je dobila šut kartu od Zvezdana Slavnića. Ušla sam u izolaciju kada sam krenula da izlazim, rekao mi je da dok ne izađemo da budemo drugovi, dok se ne uveri u neke stvari, hoće da bude sa mnom drug. Nisam dobro da bi mi neko na 7 dana tako. Ne može. Raspravljali smo se. Nije bilo strašno, ali ne mogu više. Svakih 7 dana se menja za 180 stepeni i ja više ne mogu da izdržim. Stvarno nisam ništa uradila. Neću da dozvoljavam da me drugi gaze, koji su čemer i jad za mene. Nisam ga ugrozila raspravama. Ja sam u šoku, govorila je Anđela. Iskuliraj i polako, možda sutra bude bolje, dodao je Janjuš. Posle 7 dana i pakao stvari, ja ne mogu da podnesem više. On meni još kaže što plačem, najbolje da se smejem, nastavila je Anđela. Nakon toga Zvezdan je ušao u pub kod Anđele i opet krenuo da joj govori da je folirant. Što plačeš, što se foliraš da ti je teško, pitao je Zvezdan. Ostavi me, pusti me, prešao si sve granice. Ćutala sam ti na sve, nema veze, a ovo što sada radiš je katastrofa. Samo se skloni od mene i pusti me. Izvozao si mi mozak, ali više ti ne dozvoljavam, nastavila je Anđela. Idi plači kod Filipa, rekao je Zvezdan. Gubi se od mene, sram te bilo. Reci šta ćeš, ostavi me tih lažnih frka. Dosta mi te je, skloni mi se iz života, da me pustiš. Ostavi me, bila je besna Anđela. Nakon toga Zvezdan i Ana su izašli ispred Bele kuće da obave razgovor, a onda su naleteli na Anđelu koja je bila uplakana zbog raskida i tumarala imanjem. Zbog tvog ponašanja ona je ostavljena, rekao je Zvezdan Ani. Boli me k, ni nju nije zanimalo kada sam ja bila ostavljena, poručila je Ćurčićeva. Kako joj je Zvezdan prvo doneo posteljinu, Anđela je odlučila da uzme sve što je njeno, te iskoristila priliku kada je Zvezdan razgovarao sa Anom Ćurčić da se iseli iz njihovog ljubavnog gnezda. Zvezdan je posle razgovora sa Anom otišao po Anđelu i pozvao je da razgovaraju, ali ona je bila jako besna na njega pa je odlučila da mu žestoko odbrusi i sa njim prekine svaki kontakt. Pričaj sa budućom ženom, otkači me se. Pričao si sa njom, hoćeš da obeležimo isto mesto. Radi role koster sa kim hoćeš. Reci šta imaš, gubim vreme i nervozna sam. Ja sam slobodna devojka i sada mogu da pričam kako se osjećam. Reci šta imaš, besnela je Anđela. Sutra ćeš da plačeš, rekao je on. Plakaću narednih 50 dana,
ali nećeš da mi praviš kako tebi odgovara. Sama ja za sebe, 50 dana, uludilo sama i bolje nego sa tobom luda zajedno. Došlo mi je do kraja, nemam više tolerancije, govorila je besna Anđela. Znači igrala si se, pitao je on. Kada možeš da me vređaš, onako mogu i ja. Želim da se skloniš od mene. Ne trebaš mi da mi svaki 7 dana priređuješ scene, pričala je Anđela. Što onda lažeš da ćeš da se boriš? Ma skloni mi se, ja da ti dajem odgovore, ja ti pas nisam, nastavila je besna Anđela. Jesi li sigurna, pitao je Zvezdan. Da, ne zanimaš me, vozi gde možeš, kod mene ne možeš više, odbrusila je Anđela. Nakon toga, tokom emisije gledanja snimaka, Zvezdan Slavnić je više puta napustio Belu kuću. U jednom trenutku je otišao do hotela gde boravi ovonedeljni vođa, Ivan Marinković, i počeo da pretura ispod kreveta i uzima novac koji je sakrio u toaletu. Ivan je u budžetu sa Jovanom Tomić-Matorom, koja je Zvezdanova dobra prijateljica, a svima je poznato koliki je džek. Publika je primetila ovaj trenutak i snimak je osvanuo na Instagramu, a odmah su usledili i komentari osude. Krade od Matore, to radi mesecima, i pare i kozmetiku, tablete za srce. Matora se žalila da joj to nestaje. Briše rukom nakon D zaraženog polnog organa o Matorinu posteljinu. Jedva čekam da Matora vidi sve. Ostaće bez stana i Matorinih para. Jednom lopov, uvek lopov. Treba će mu kada izađe napolje. Fuj gada od čoveka. Propade mu gajba kod Matore kada vidi ovo. Neće smeti da ga pusti u stan, da je ne pokrade. Ne gine mu etno selo. Bili su samo neki od komentara. Podsjetimo, Zvezdan je predložio Matoroj da nakon zadruge 6 živi kod nje, dok se ne snađe za krov nad glavom. A da li će ga ona primiti u svoj dom nakon što bude videla ovaj snimak, koliko će biti besna i ljuta i kakvo će opravdanje Zvezda naći na sve ovo, ostaje da vidimo.